Imamo strateški cilj, to je da u Srbiji bude što više ljudi sa visokim obrazovanjem. Naravno, da povećamo broj studenta koji će studirati o trošku države. U ovom trenutku 54% studenta svih državnih fakulteta i visokih škola strukovnih studija se finansira od strane države. Želimo da smanjimo vreme studiranja, da podignemo ocene, prosek ocena da bude veći. Jednostavno, da zajedno radimo na unapređenju kvaliteta. Ovo govorim zato što javnosti Srbije mora da bude jasno da je jedino ulaganje u obrazovanje i nauku je uslov budućeg razvoja Republike Srbije. A usuđujem se reći i dati vam savjet, ono je nešto što će vam svako od starijih kolega redovno reći, morate učiti. Ništa se ne stiče u životu bez muke i znoja. Ono što se stekne na drugačiji način, kratko traje. Znanje koje budete stekli na fakultetu, jednostavno ćete nositi sa sobom celog života. I po tome će vas razlikovati od drugih i kvalitet koji vi posjedujete pre ili kasnije će izaći na videlo i to će biti vaš najveći kapital.